se mo saremo da zappare, mi sveglio. Ne vuoi da mie dires? O ne ne sveglio? Ovo, da ne mora da plaćaš. Ja sam nju najviše volim. Kako da pere u ruke? Ide ti mi. Kad je tvoja majka ostavila na tu na večnu muku. Ti si moja jedna dete bio. Otišla si pred nama u grobe. Ti si mene ostavila. Pa meni je sada najteže. Ostavila si sina. Ja moram sada da ga gledam. Ali nije mi teško. Oči na nju. I ona je tako nekad bila lepa i dobra. Evo već. Evo će me se stave kako ote. Ne ostaje da bi mogla ni sutra. Niko ne zna kako je mati kad izgubi dete. I kako je sinu kad ostane bez majke. Aj. Už malo lek, ajde te plek. Evo, mogu ja sam. Sluga moja je velika. Kad osjećaš bez čerke, rođene. Zašto da živi? Kad ne moj čerke. Plaš. Bez nje meni nema života. Nemoj. Ne te pomozi mi. Bravo, svoj. Evo, tako. Hvala ti. Kako ja sam vidjela jednog grada? Možda moj sanu. Idi, sine. Ja nisam sama. Ja sam sa mojom čerkom. Ja nisam sama. Ona je tu, sa nama. Svako večer razgovaram sa njom. Idi, sine. Zaključaj vrat! Ispratim, sine. Majka te je volala strašno. Ajde, čao. Ajde, vidimo se, doćak pod do podne. Šta se tu ovdje događa?
Ko je majka ovdje? Gledaj mi ko je pa ovdje, vamo došlo. Pa čuda se ne dešavaju. Aj, evo jebote. Ajme, spavam.